Oh, Pit. Oh, Mid. Je to game samo nekom, jeste, brate. Evo ga. Idem A. Jebi ga. Ne, dođi Rema, radimo ono, brate, idi Mid. Uzmi Smoky Dev, boss. Neko uzmi neko Smoky Dev. Pozdrav Azare, čao Koksi. Dobro jutro, ja sad usta, čao čao. Sigurno neko simple nisam. Rema, ja sam kriven mini, on držimo mini i gledat tebe. Ako ulaze B, dajem flashevi za vas. Znači on ništa. Alik je bio na spawnu. Mislim da se para broja. Da, da. Ne vez. Bama B, daj flash. Ide. Ništa, brad. Jedan samo. 2-2. Držim dugo. Bra. Mid. Box. Jan. I duši. Kratko. Napadu kratko. Dođite mid. Moramo da razmenimo tog mid da dam flash kratko. Ćao Koksi, super brate, kako kod tebe? Xbox. Bra, priđite kratko, daću vam flash. Ide. Dva! Čekaj, boske. Mikrofone aktivated. Nema smoke. Ovo. Tako ti, pa tu. Zaboravio sam da nemam dev, bre. Lucky. Lucky. Kako to ubio? Ej, ti šak i gde dade smoke tamo. Ej, mislim da je u sajtu, ne znaš šta se istripo, iskreno. Aj, follow za malo, stanite, brate, spawn. Da ću vam flash za dugo. Pikuj mid boss kaj hoćeš. Ja mislim da će brzo mid biti ovo. Flash it. Moš, to flash short brzo. B ima. Moli B. Možda čuvam ako hoćete. Short, free shot, scout. Može. Brat, ti short. Short skače. Možda se boostuju. Moguće, moguće, iza smoke. Brat, ne pa sam dobro. Mid, brate, ideš short. Au, pit. Au, mid. B vrata. Još jedan mid. Još jedan mid i B vrata. Možda puše ka mid. Erding na B vrata. Kaka mid? Nice. Microphone muted. Pozdravim ti niješ proti moje braćike, ja dva slabi su nešto zadnje vreme, sam poraz za radinu ime. Lucky brat. Microphone activated. Daću smoke mid, držim flashove za dugo. Ko što igra sljedeći? Ja ću da igram A. I ja sam A. B, mikro ću B. Daj baci flash. O, nije, držim vam sa spona. Mogu sad, dođite? Nema ništa. Ja ću, priđem B. Ali ste još shot. Top mi dva. Mogu flare za mid-a dam ako hoćete. I B ušao, jedan ušao B. Pušim ja dugo, jedan top mid. Ide ka short. Flash short. Dva flasha short. Ja sam top mid-a. Mid-a. Sa spona čuva. Kratko je mid-a. Mid dva lika. Pošto i 3, 2 spawn. 2 spawn. 3 spawn. Ego sam flashove bez zez. Hvala za follow Isko. Hvala za follow Kricak, dobrodošao brate. Hoćete da uzmem dugo ja s vama. Najmo ću otvoriti to dugo da zauzmemo. Idi duka sam da igre idite. Daj ću ja i daj vam flash dugo. Kriće rad B, samo nema se put za žbe, znači pravi prvog da ubiješ i igramo ritik. Ići ćemo 4 slunela, ti drži ispred. Dajmo mi ja odmah prvi flash. Mogu da rašim. Ide flash, da, flash. Ti su plave? Da, mislim da je zaplave, zaplave sam ga. A, taj. Kratko da mi je. Kratko, mogu dođu i mid. Ne vidim ništa kratko, ne vidim ništa kratko. Udo sam ja kratko. Može ko mi da spusti, gleda? Da, spustit ću je.
Pa short da pale. Off angle držim kratko. Short pale, možda slušni mid. Imaš mog mid. Daj tu top, daj tu top. Pa, mid jedan. Pucio sam kratko, daj boost. Još kratko. Side. Xbox. Jel short. Jel short. Obojica. Jedan ima jedan health. Bravo, to je taj, posljednji ka sajtu isto, bobo. Single box, single box. Single box. Dobro, wow. Kalaš kod drugo. Sole. Uzao sam ga ja. A te, možda još ja. Ma koji bre, Francuzi, 80 viewera. Au, brat. 80 viewera, kakvi ste očevi, hvala vam puno, brat. Microphone activated. Hvala puno ljudi za follow svima, sad sam full focus da dobijem vama nekad imam još jedan YouTube clip. Da igraš na KPI. Treba drop nekom, ne? Dobro, dajem ja smoke mid. Sad ti teraš, be. Daj me vatru. Boše imaju taoš. Da li su od ovog, daj ću ti ja smoke. Ono što leo. Da li su? Gasol, ko je ovaj? Ja. Da li su smoke? Smoke igbog zali. Mogu im vidjeti. I smoke vrata za B dali. Flash short dali. Dorsan ka B. Zauzimaju short. Flash mid. Ne, možda baiter s prozora za mene. Ajde, ajde. Dali smoke. Da, smoke, odlično. Pale blizu B. Jedan mid. Pusti Shaki. Jedan B, pa. Pusti. Još jedan B. Bravo, bravo. Oh no. Čekaj. Ušao, platforma, dajte flashbacko. Čekaj, nemam. Ja kasnem. Dajem ti prozor. Xbox je bio. Ajde. Bravo. Da, smo ih odradili, Shaki, nije im jasno, bre. Pa da. Ko ti posao tutorial za vodove? Hvala ti, brate. Da ću kalaš, da ću kalaš. Amanek Maten, Amanek Nuči. Hoće kratko. Hoće ga ovi prvi jači, hoće mi. Da. Long range samo, zuzmite dugo. Ignis je bio na midu. Neću da vam dajem smoke, čak i piku i direct s ovom. Da ću ja odmah jedan flash, pa ti... Zelena, ja. Ideš jedan moj, dao sam još jedan. Pustio sam kratko, neko... Dajem ti ja smoke, dajem ti ja smoke, dajem ti ja smoke. Maši gaš, pa zelo ste mid. Da li smoke mid? Ajde, ajde. Rema, imam flash za tebe. Be. Microphone muted. Microphone activated. Bravo. Jedan bio mid. Nice. Posljednji bio mid, dao flash. Držim da okay. Da, čekam ga short. Drži za mene. Short. Bravo. Come on, nama neck. Let's go! Ajde, dođite da igramo 3B agresivno, brate. Pozor do meni ko. Pustite se kratko vas dvojice. Ja nek boostaj, drugi nek ide okolo, Shaki ideš prvi B. Daješ hep pravo, flash za liniju i napreduješ sniperom da skineš Enkora tu. Duka, idi za njega da ga razmeniš. Ja ću da stane mid. Mog, za Xbox da li brzi, pazite kratko brzo. Kratko je, ja? Kratko blizu, dva kratko, tri kratko. Ne. Tri kratko. Zaustavite ih samo. Gori lik. Tri gore. Idem ja sam u loveru. Prolazi. Pao CT. U CT u jedan. 100%. Pao smoku. U CT u 100%. Evo ti drugo flash. Evo bit ću u CT u lik. CT u lik i dalje, vred. Što ne ubijete lik u CT u, vred. Ja ću da... I short! Piku je. Pao. CT. Microphone activated. Znam da je, dobro smo radili sve. Mi smo mogli od... Oda B. Danas pomo sa nama, ne brate, rekao sam ti već, jer imam face it, nema matchmakinga. Microphone activated. Dajmo ko daju. Ma dugo. Tiš još jedan. Da ja sam. Ideš jedan moj, dao sam još jedan. Beži, nema. Beži. Ima na boktina smaktenom, brad. Ja možda kratko da idem. Daj boost ovde na kutiju odmah. I pusti me. Kratko dosta. Daj boost. Prošu dvojica! A koji boost, brate, dođi por... Ali niko je moja, možda ništa moraviš, brate. Jedan mid. Beo sam. E, daj mi flash za mid. Daj mi sniper, Shaki. Gori lik. Evo flash u lover, otišao.
Dao? Evo vam flash da kratko. Do desno! Ajde, aj. Ide flash. Ja, blizu. Čuvajte, čuvajte. Sniper, please. Ja, lik bio full bell, nabo čak i u glavu instant, bret. To je s obojica bile bell. Da. Slušaj, odradit će isto, brat, aj dva snajpera da im odbranimo na sajt. Idite dve puške, ve, boss, ki duka. Šta ti uzmi snajper? Mene nema, nek booste kratko, a ti evo, drži sajta dugo. Čekaj, daj smoke me. Možemo dva kratko, daj nam boost kratko, šta ti. Dajte mu pušku, alo. Bravo. Daj samo mali, brzo, možeš kasnije. Brz flash mid, brate. Prišao je, veći koks. Gori, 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 Dožeš, jebe. Oh. Shot flash levo tebe. A, oh, znači, mrtav si beo, pa da jebi ga. A, brr! Ma, kratko. Da mi pomoć. Rupa i dva dugo. Rampa. Još jedan rampa. Dugo sniper! Dugo sniper posljednji. Nikad ne čuči, bret. Brate, ljub. I levo, desno, levo, desno. Pa vam je kralj, ovdje je kralj botin, ali. Dajem šakiju i ja. Ja nemam. Stikujem dugo. Dajem smoke. Šta ti ideš sad, bre, ja? Ne ti skebor. Pa imam spawn, dugo, naproti dugo, daći ti flash unutra, doći. Ne znam, mogu smo smo mid. Pazi, brzi speed, ve. Daj, smoke. Hoće flash? Da, da. Ušao B. Dva B, oš. Možda jedan si išao mid. Short. Ej, jebik. A, brat. Ispod B si izašli vrat. Da, da. Da, imaš snajper iza. Da čuvaš. Paki. Ajde, ajde. Treba nam to koleno. Kraći, kraći, idem CT. Ej, jebe, munica. Nice, bre. Ti mater. Eko, eko. Samo trče ljudi, znači trošite utility early round. Tamo je izđutu kad dovedu nik. Da, da. Mikrofon aktivated. Zeo se idem mid. Dugo, flash, ajde. Došao je dugo. Daj, probat ću da... Kratko ima. Jedan, dva flasha za dugo. Priđite dugo, priđite dugo. Daću vam, jedan, dva flasha. Pale, kole, možda su već blizu. Priđite još, priđite još. Blizu li? Jebiga, čekam da priđe ko je ovo. Dugo raširio. Neko iza tebe šak i nikako da priđe, brate, jebi ga. Te brate, ste vidjeli koliko sam puta pucao na diglom onog lika, brate? Neverovatno. Daj ti im boost kratko ako može neko, nema zapali dugo. Daj smo cross. Neko ode jedan B, neki četvrti da boost kratko, dva idite dugo brani. Ništa. Možda im daješ slashove dugo šak. Ima opet, evo, beži. Evo odmah pusher, evo imam še. Dugo ima dosta. Dva kratko, dva kratko i dugo imate. Može mi dođi. Još jedan kratko. Bravo, ove su dugo pretpostavljam. Može mi dođi. 3-2 rajel. Kratko još jedan. Ok. Smokuj, sad imate što fulisla mid, daj mi fulisla mid. Zašto mid? Dvojice. Evo, ulazim. Daj, spazi tunel. Tunel posljednji. Čekaj, čekaj, čekaj. Da, da, da. Na sajtu, možda kliknuti prozor. Planta? Palim prozor. Nije! Kako planta, brate, nema...
Kaj, fake plant, oni na kutiji, brate. Brate, prijave, brate. Sve ti je bio na prozoru, brate. Sve ti je bio na prozoru, brate. Ne, team no je plant. Ima onaj fake plant, ono na kutiji za prozor. I nikako ne reaguj tako brzo, Dukasa, čekaj tvog, brate. Znamo se fokusiraj. Da planta, brate, opet smo 2 na 1, nema što da ga jurimo, brate. Kao da gubimo rune. Kratko, brzo. Pa, kratko. Ješ, dugo, daj smoke, imaš flash. Evo ti smoke za side. Prolazi. Jedan prošao. Samo jedan. Tri, ma trojit. Side lik. Hvala za polo bokiša. Microphone activated. Microphone muted. Hvala za follow, taki. Microphone activated. Nice. Jedan, jedan. Bravo, bravo. Na mazi govnima, bre. Bravo, skill. Microphone muted. Stavio drugi smog, samo sam vidio da je jednak prosu, a ne znam kako što je. Bravo, skill. Bitna runda, bitna runda. Boga, ovog se igrao deathmatch jutro su 7. Znači, to ne znam. Microphone muted. Da, znam kako da poboljšam svoje pucanje. Idem ja linija, idem ja, idem B, ja idem. Daj ti smoke. Dajem ja. Ja ću da dam ako idaš B. E? Čekaj, šta radimo? Ne treba flash. Ne vidim, ne pop. Da sam flash. AWP i dalje. Ne, AWP i dalje drži liniju. Dva izašla dugo, HVP i drži liniju i jedan izašla plavo. Ne mogu short? Ne. Gledam ja short. E, prič duže down flash. Ma neću da izlazim, re, drži liniju si normalno. Mogli bi možda da pušam obe iskrno. Niko bi ne mogu short što bi napadao dugo, bre. Pustio sam kratko sad, pustio sam kratko. Odišao ti flash. Marko, ja sam mrtv. Ok, za split. Nismo pušovali, be. Ja sam vratio, ću mi... Zik, nisaš u dugo, brat. Pola, brate. Raširio dugo. Dva dugo, tri. Kola, short i dva spust. Ne vidim to kola. Kako mene vidio, bre? Gde? Na short. Microphone activated. NT. Šteta, šteta za ovu rundu. Bez kjeva puško je. Mam. AWP. Evo za vam posljednji. Dajem smoke media. Ište kratko, bre, to deće ja duga sa snajperom. Aj. Tam mali je. Paraj. Imam flash od Dinamare. Paći. Ide. Pa jedan. Top media. Tu još jedan, dao sam ovati. Mogu doći u mid, mogu prođu short. Kada short izgleda? Daći ti još jednu vatru, mogu flash posle toga. Evo, daj samo vatru i idi. Aj. Ja možem da pogledam minuče. Da, da. Da li flash za mid? Da. Da li smoke za split? Ostali ću dugo, pušovat ću dugo. Kratko, jedan. Samo. Ušao sam i ništa mid, ništa mid! Čekaj, short bro. Vraća se top mid, AWP. Izvukao je. Ide ka dugom, ide ka dugom. Pazi, skjeva. Uverit ću ti kratko ja. Ima, ima. Ovo kratko. Drugo imaš. Gle me dugo. Microphone muted. Jel držiš mid, ljubito si? Da. Bravo, ide flash kod dugo. To je test dugo ili? Da, to je meni što ubio šar. Da, to je taj lik. Osim možda bude i lover ili nešto. Pazi, beda nije ušao. Dakle si pušao, lover? Ne, iz B. Bravo. Aha, kada sam dao ušao B.
Bravo. Au, deki, dobro je, dobro je ispalo, znaš. Kuti, brat. Velo sam te bio, laki. Jezivo, jezivo, brat. Na, nemam ruke, brat. Ne igram kanter. Microphone muted. Braćo, ako imate manu, kastujte manu da ispunimo ovu raketicu od 50.000, ajde brzo. Ajde, slušaj, dođite, brate, Rema, ostani skroz iz sve da se ne vidiš u ladaru. Dođite četvorica top mid, brate, ko žutih kola, čekamo push mid. Uzao sam ja bombe. Ako ne puše mid, idemo za kasno dugo. Znači, skroz ih čeka ispred B. Znači, ovde žuta kola, poređite se istu liniju, jedan na drugog. I samo čekamo push top mid. A opet se odvajaš boske, brate. Imam blizu desno. Držim dugo. Imam. Ajde, širi. Hoćete flash? Ajde. Čekaj, imam flash. I shorti mid, drugo bilera. I ždvojica mid. Ja malo ja. Čekaj, prelazim lore. Skriven sam u test spawnu, čekam push dugo iz test spawna da znaš. Pao short. Prišao skroz. Kod Xboxa je... Ide mi shorti, otišao short. Evo, uverio je top mid, sada mislim da je čisto dugo. Samo fake i B, nešto puci. Imam rundu, bukva. Ovi lik u dugom bio. Overio mu lik top mid i on lik neće da pushuje, bret. Jebote, ne mogu da verujem šta su radili, bet. Da me neko gledao šta se desilo, bret? Da? Microphone activated. Lik top mid došao, verio dugo, nije me vidio i... Ovi stoji u tunelu, bet. Ajde full za kasno dugo. Tikova ću za kasno scoutom mid pushovat će sigurno. Idi boski ispred B, ali ne ulazi u lore, prijavit ću ti ako uđe da ga začekaš, te spawn. Niko lover. Niko mid, niko lover. Spreman je flash, priđi sa njima, mare. Pa će kesu, pa... Može flash. Čekaj, ajde. Ide. Možem liniju. Imate flash break? Ja vidim izvučite svi skroz, brate, da stanem sam scoutom. Ajde. Jedan je mid. Sight. U ketsu. Bravo. Mogli bi čak i B da skupimo sajim scoutom. Lover i CT spawn, ajmo B, ajmo A. Pa. Phantom ti je zadulo. Spuštam u flash. Kratko, red. Kratko naprijed. Jep, držim liniju. Lovija. Bravo. Ima negde puška bolja neka, ne? Imaš pumpu na short. Pa to je njegov. Microphone muted. Super Peđa, super, hvala za follow ljudi, dobrodošli. Ja sam dugo opet nek drži neko, idi Duka sa spona, drži B push, ja ću ti vremena kuđu lave. Idemo na long raid, sad nećemo se, ej, da li smoke mid mogu lover? Pogođen mid, pušuje, dišao mid nazad. Pogodio sam ga. Dođite dugo da idemo na long raid. Dođite drži kasno. Ište kratko, dođite dugo, imamo bombe. Ja da pustim spona. Ne, ti drži spawn, leđari, idemo flash dugo. Pazite plavu levo blizu. Daću vatru kola ja. Palim short. Čekaj, ide vatru kola. Daj flash. Mislim da pušio lik short za nama. Možda izvučite da skinete tog lika ko ćete. Zato da li smog? Ne znam, boss ti je nešao na jump throw bacio taj. Da li smog, bolje se vratite brato, čistite tog lika pa dođite dugo ponovo. Test spawn. Test spawn, zna. Napadni ga kroz lover. Ajde. Ide ti boske, neki smoke, mogu flash the side da ti dam. Bravo. Dao sam flash the side. Ili kraće, ja? Kraće. Pao, jedan short. Držim smoke. Kraće dalje. Ušli smo A, ljudi. Kraće lik. Idem. Ne vidim ništa dole blizu TT, nice. Pogodio sam spawn, pao. Aj, skevo na 3D. Play i dalje tu. Stani, daću flash. Može leće dugo? Može. Može sa TT spawn. Ma
Mada ja sam prošao lover, nije bio, mada možda, možda neki timing. Ne da se da ja. Imaš flash, Mare? Nema. Ne. Možda je na B, a? Možda je na B, da. Da. To ću ja da provjerim. Dobro, provjeriti tunel, ja ću skupiti. Ne mogu u dugu. Ja se... Ostaje neko s bomb, samo molim vas. Tek. Braćo, koliko mi je hladno, od koliko se tresem nešto, brate. Zato mi su mi svi prozori, brat. Nice. Imam oči kao da ću da se razbolim, brat. Microphone activated. Microphone muted. Daj bati remi. Hvala za follow, Ogi. Hvala, Danilo. Microphone activated. Nek preskače samo, brat. No šta, prvi spawn ima, nek preskače za nas. Uvati lover, ko je peti. Uvati nam lover. Ja dajem flashove preko i daću flash za kasno na prozor. Dao sam smog prozor, dao sam smog brata. Ide vatra. Nema ništa ovde, nema ništa ovde. Pazi lover. Ispred jedan, ispred CT-a. Pazi, jedan flash na kore. Nemam flash da ti dam, Mare. Zapuni nam smog za vrata tvoj. Evo, ja ću. Mislim da je u smog kolik vrata da znam. Znate šta, ja bih svi da stanem. Oni čekaju tunel, verovatno svi zajedno. Ja sam tunel, ne neko. Ajmo kad CT spawnu, vrat. Evo ga mid, dva lika mid, čekaj. Baš? Jao, uzom iz kao. I Xbox igra. Ma jebe, ne idemo. Da će CT da spadaš. Bravo, bravo. Još jedan tunel, još jedan tunel. Zadnji. Nije zadnji. Slušaj, idete, idete razni, idete mid. Dvorica, bez tunela. Ja ću da fake on dugo. Znači, bukvalno idete direct mid rush, prva dvojica mogu da prođu na subo, treći nek da smoke i četvrti nek neko baci. Da, ja da fakeujem dugo, imam spawn, brate, smoke tenom. Ajde, ajde, ajde. Ajde mi flashova sam. Znači, smoke za liniju daj, nema flashova, sam daješ sve sebi. Smoke za liniju daj i flashove sebi. Jedan preskočio. Pridite, trčite mid, daj vam flash. Idem vam flash mid, dao sam flash. Ima, ima dugo, ima dugo, bore se, bore se, bore se, bore se. Barem dvojica. Ajmo ljudi, vozi, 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 vozi. Imam flare za B, imam flare za B. Idemo flare za B. Dao sam. Ima platforma, platforma. Kako ne veriš to, brat? Bravo. Prazno B. Beži, beži. Ostani tu, jebi ga. Ostani tu, rešit ćemo zajedno. Ne znamo gde je drugi lik, vjerojatno leđa tunel, imamo CT lik. Aj, pikamo na 1, 2, 3. 1. 2, 3. Hajmo. Bip! Bravo, bre. Tako je, tako je. Ovi bježi sa death kelta, sam srećan došao, vam ovaj ga zavagu. Hoći šarpe? Da je, pričam dugo. Dođite dugo ako sad. Nema, ako nema ništa da... Pozdrav, pozdrav, kjer po men. Priđemo na voku, što biš, što brže. Ida ti flash za liniju. Nema potreba, pištolje imaju. Dođite na vok, nemoj se čuvati, nemoj se kratko, bez. Bravo, priđite. Pit, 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 pit. A, dugo. Pit, pit, pit. Idemo u flash, bravo. Držim vam iz rupe liniju, ja. Aj, bacite samo smokovi i stanite, dajem, dajem bra... Dobra, ništa. Gde je bio mi, da? Palim short. Palim short. Neće dugo, ja. Pričaj, boske, šta radiš, jebem te usta. Samo ću ć... Čekaj, dola lik. Budu ću ti ja za 2 sekunde. Kočić će doveri sad. Držim ti off angle. Imam vatru, daću vatru. Ide vatra. Ide smoke. Sad je mogo da... Sad je mogo da uđe u taj smoke. Nije mogo, držim ja da se ne popne. Nema ga. Pustio sam, gledam sebi leđe dugo. Čuva, čuva. A možda i dođe dugo da vidiš te ima. Jebo mamu, lik je došao da ubio mene i brate. Nemo i te pustio da preživiš. Bukvalno. Rush mid opet, rush mid opet. Bez fejka. Evo ti skijem. Aha, okej. Pokrijem vas ja, neće da me pikuje snajper, daće smoke sad sigurno. Znaju da ima sad. Pozdrav, gledaj. Opet ti si split onaj. Move it, move it. Drži vam dole, drži vam dole. Bez flasha, na suvo.
Zauzimaju doga. Nema, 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 vrati, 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 nema, već, već lik. Neki poslova će dugo možda. Da, da. Lik je već bio, vrate, na... Možda možemo dugo na vogli izađemo. Dali su mid flash. Drži sebi kratko ti, ljubičasti. Rema, uzim mi dugo da mogu mi da pikujem. Neki. Uzao si. Uzao dugo, jesi? Da, da. Drži kratko sebi ti. Može iz lovera da puši sad. Idemo dugo, ostani kratko ruka, čistit ćete verovatno. Dođi dugo na vok. Može da, da bude iz ovo. Levo, da, da, jebi ga. Moram na rizik to da verim. Kaži kada pođem sve. Došli, uzit ću liniju, čekaj mene da uzim liniju pa ti overi blizu levo. Ne. Bra. Dajem smo blizu. Jedan CT. Daj pa, ide smoke. Ide ti flash u CT. Možda kreni short, kreni short, bravo. CT, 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 drži ti, drži ti smoke. AWP bio. Flash-o. Plantam ti za... Ne. Dugo. CT, CT, usmoke. Držim ga. Sakri se sam. Daj mu flash. I on dao flash. Ubio piko, ne piko. Sveka mene, peo sam. Brate. Dobar ti je plant. Ne. Arat. Znate kako ubio duku, bro? Ja ne sam. Mikrofon nije duku. Čučim, čuč. Ja sam sjebo. Nama nek reć. A, brate, tek smo ubio skoku u karakter. A, brate. Activated. Evo, treba bi drop. Ajde, dugo, sve vreme trči, duka. Bukalo sve vreme trči. Daću ja drop. Shaki, daješ prve flashove, dajem flashove za kasnelo. Jelat se i flash od plave. Da, daješ tebi flash od plave, gledaš dolu u pod. Podao neko smoke, nije? Da. Palim kola. Da ti flash za liniju. Pustio sam mid. Ja sam. Pustio sam ja. Pustali su sve u site. Daj da damo smokovi na walk da priđemo u smok, brate. Dođite svi dugo, brate. Damo smokovi, priđemo na walk, okrenuti od flasha. Deki, nek uzme AWP-om liniju samo, brate. Dajte smoke. Daj flash samo. Čekaj da dođe, gde se žurite, brate. Pazi, mogu da bude top mid. Da, da, da. Evo, flash preko. Ne, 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 stani, stani. Idi rupu. Idemo na walk. Nemoj, ne, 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 brate, što ste zapeli sa tim flashom, naboli smo lika, ljudi. Sniper je, ne, drži ga repeat. Ako, brate? Dajem smoke. Dao sam neki, nemam pojma. Gde? Okej. Bravo. Zatvaram ga okolo B-a. Zatvorio sam ga bez kroz, kad te spawnuje negdje. To je top mid. Daj tu bez sam ja. Volkom ja te spawn. Ajde braćo, brzo, brzo mana, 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 mana in the chat, brate, za hype da dobijemo amanek. Ajde, podržite brata, podržite brata. Lover, lover. Podržite brata, ajde. Brate, lover. Bacite neku manicu, brate. Još koliko mi fali do raketice? Još... Padamo spawn. 20.000 mane, brat. Ajmo, ajmo, brat. Podržite, brat. Mikrofon aktivated. Mikrofon muted. 120 ljudi, brat. Te, bro, 120 ljudi me gleda, ne, treba. What the fuck, brat. Pozdrav za 120 čoveka, brat. Pa, sniper, beo sam. Beo sam. Ne znam, jel mogao prviđu kapiti? Ne, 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 ne. Rik, evo ti sve zvukao, evo ti sve zvukao, Dukja. Stani sad, ne žuri, daj će flash. Ajde, damo smokovi, čekamo samo. Dajte blizu. Ajde, daj. A brate?
Debio, debio! Linija dole! Samo stani mi, izladiš na liniju. A, pokušaj da sam... Vidiš, brat. Vidite sad, sad priđite. Da, imam ja, može! Ajde, daj. Ide. Pao. Ja bombu oduzijem snajperom. Koliko im short? Može leđa dugo sad. Dam short. Uzmi leđa dugo, boski. Plantam safe. Mogu je biti trap. Udao sam kratko, ja. Imaš smoke. Dopunit ću, da, da. I koji ću dolet CT da vidim da nije prišao? Može da bude u elevatoru. Imam flash jedan sad. Da ćeš mi za kratko. Nema, daj i kratko. Kratko odjedno? Da, da. Samo brže. Odma, bilo koji, bilo koji. Unlucky! Dobro, ja ne znam kako si mišljio drugačije da ti bacim flash. Bilo kako, samo ga je od zida, brate. Pa, brate. Unlucky. A znao sam da me čeka, brad. Sad ima snajfer, ali sad ću da ga zveknem. Jel to game samo nekom jeste, brad? Evo ga. Slušaj, slušaj, slušaj. Ite kontakt BRM-a, dajem ti, brate, smoke. Daj neko smoke, daj mu boske smoke kickbox. I baci te flash dugo i dođi B. Ti Rema, idi vo kratko. Zuzmi kratko, s vatrom očisti i dođite kontakt B. Da izvučam ovo gama neka sa B. Krenut će ka midu. Nemoj da pravite nikakav zvuk na B. Pusti me da ga čekam snajperom. Duka, beži ste linije. Kikovat ćete snajperom, čekam ga ja s ove druge. Kad Remo čisti i kratko puše, već je možda B. Uzim još im borić i moga puše. Palim short. Ide flash. Još jedan lim, blizu! Desno. Ima i KB. Daću mu flash, stani! Viđi, ide flash. Imate već 2 KB. Ništa, vrati sad, vrati 2 KB. Ajmo sa spona dugo. Mogu da pušu. Samo ne znaš šta je to smoko. Smokove je double door neko. Da, da. Slušaj, daću ti flash u tunelu dugo, ako ga nema, odmah istrači dugo. Pazi da ne drži zelene, razuma? Lover. Da, da. I ako ga nema unutra, odmah trči. Idem flash. Nice. Da sam smok. Na spustu, u side. Ne. Pusti ga, ripikovat će. Sačekaj, sa letrom. Ja ga double door. Zao shortlik? Da. Ne, CT je. Plantam safe. Gaj leđa dugo. Uzet ću kratko. Short! Uzet ću da bigam sad. A. Da? Ovo je posljednji CT važno. Držim kratko, držim kratko. Doći ću s tom to, bre. Aj, napredujem ga kratko, me lagano. Ostari pa. Evo ga, CT-o. Opet me ubija retardirano, brate! Tako je puno s ovoj rešava 1-2, brate. Mikrofon muted. Jebem ga usta. A, moja runda, brate, trebao sam da ga ubijem, brate. Ja sam mogo da ga vrtim, brate. Daj sniper imam za dugo, uff. Unlucky, unlucky, unlucky. Pucat ću ga, vrat. Aj, probaj, aj. Ne veram. Pucaj ti, Skevo, kupi, pucaj u sniper. Neeeee, za malo da guzim, ne, brat. Ajmo zakasnilo dugo, dođite. Bukvalno, ugasi vatru kad ti kažem i dajem flash. Nemam vatru. Ajmo nas uvo, čekaj, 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 daću flash za liniju, stani, drži sniper. Beži, beži, beži. Aj sad. Na vok. Čekaj, možda je kola, stani. Daću mu flash za kola. Čekaj, provjerim desno. Molim kola. Ne, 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 ne! Nema ga kola, polako. Dajte flash preko. Ja ću flash, čekaj. Dole, dole, čekaj, ripikovat će možda. Sačno ćemo duže ili... Stani. Čekaj, daću, daću, brate, smoke za Xbox. Ajmo B, ajmo B, nemoj ništa daješ, ajmo B. Neće da me pikuj snajperom sad, sad će ti igra agresivno kratko. A da, ako dam smoke za Xbox, ostaće, brate, i dalje. Da, da, ti možeš da daš. Da li sam li neki smoke? Dao sam Xbox. Ajmo B.
Da li su oni neki, možda? Trči oko lobesa. Možda li kolavera, vrati. Nema veze, idemo na vog, razmenimo ga i trčimo be. Ja ću da vam dam, kad priđete tunel, bukvalno pre linije za vrata, se čekite moj smog da pukne, onda širite. Dajte flash za liniju prozor, samo i overite kola. Neko, ko ima pušenje glađe da verujem, nemoj pipiris bombardir. Alright. Smog dali. Ja znaju, vrati. Ja bi iskreno... Mada nemao 35 sekund. A brate, dođite kroz ovo, on je Anchor sam. Dajte flash preko, ide smog za vrata moj. Let's flash. Ide van flash. Flash. Šeš jedan. Kola čist. Znaju, kurac znaju. Palio sam prozor. Nek uzme neko tunel da mogu snajperom tamo. Poko će ja... Tunel neko nek uzme. Poko će ja vrata opet. Dođi tamo desno, ko ćeš kada. Još jedan, bravo. Zadnji? Ne znam si. Dao im je flash. Mid, dobro, dobro. Vraćam mid. Vraćam, ode mid. Hvati ga. Ujebo, ovo je lik je. Očekio se. Još malo kihu, on iz G2. Vrać. Ratko? Da, skoči mid. A znam da me čeka mesto, pobegam da se čuvam snajpa, nema para, ja idem na njega. Sad imamo nešto napisao. Pa šta, pa lepo, ja da radim. Idemo rush B, sniperom će do down. Tražit će pik. Rush B, Mach 10 uzmite brate. Uzmi Mach 10, uzmi kalaš. Ja ću da uzem Mach 10 s bombama. Daću vam smog za vrata iz tunela. Boske, nemoj da... Daj smog igvos, u stvari uzmem nam ledge lover. Rema, daš flash pravo, to jest ne, Duka ti daj pravo, Rema daj za prozor. I ti Duka možeš drugi flash da daš brate na desni klik i okreni. Gasim ga. Ne znam gde je, možda... Vrata, pušaj, pušaj, vrata, pao. Turnij, leđe, brzo. Moramo da ga pustimo, nemoj da se vraćaš nazad, alo. Ne znam gde sam. Držiš mi vrata neko. Trebalo bi da idemo da očistimo tog lika, ljudi. Tri trojica da ga napadnemo. Pa, jedan. Još jedan. E, vidi. Tunel dobio glop. Sad je tunel dobio glop. Desi, bre! Uzao sam ti AWP. Drop mi traf. Kakav sam igrač, brate, kakav sam igrač! Daću mu ja flash, možemo default sad, slobodno vred. Ide. Jel može lover? Da, može. Ne znam, nije rekao da. Da li flash B? Vrtav. I heavy da li, brat. Ušu unutra, čekaj, poske. Ne. Možda pušem mid. Sad ću ja provjerim. Bra, evo ti flash, priđi poske, veri mi, ide ti flash. Ja možeš zvuk. A, ja mogu, već. Ja sam prošao, mogu ja prođe. Čekaj, možda će ja pušao ovaj slepec. Imam šorce. Možda puši leđe, možda sve te puši. Drugi smog, da li, dobro. Mislim da je to... Mogu pokušati nešto da napravim neki prvo, da li, vjerojatno gledaj. Pa, pokušaj nešto, nevam, javi se. Smog, flash, bilo što. Jebote život! Dobro za AWP. Nije. Mora da je tu i dalje, već. Imam snajper samo. Mi začuvam? Pa ili čuva ili ga skloni, ako hoćeš da pokušavaš. 20. Pa evo, jeste, čuvat ću. Imam sve bombe. Bolje da si snajper, onda se čuva. Nisam vidio koliko ima vremena, mislim sam da ima više. Mikrofon muted. Counter-terrorists win. Mikrofon aktivated. Pa brate, dve full, nećemo da imamo ni za sljedeću svakako, kako hoćete. Ja bi iskreno dve full. Ajde, ja bi da uzmem ovo. Rema, baci smoke i flash, oni one way, dođi ti iskrat ulog opet za kasno, ali idemo. To je one way? Daj one way smoke, onaj na B. A. Dođi ti iskrat ulog, kad Rema da smoke, ja dajem flash dugo.
Može lover, a? Da. Ali neće na 15 minuta to odrati. Da li se dove head, 2 su. Čekajte, nemo da daj i onda ću odavljamo. Dao sam smoke. Šuave, idem flash, dao sam flash. Probajte da očistite ako imate flash, brate, snajpera da oterate svinije. Ne. Ja ću dodem B. Idem ja, ajde, dajem flash. Ne, nešto, brate. Dobro, stani, nemoj poginete samo. Jel vas nisu vidjeli dugo, a? Ne. A pušku ili imate? Imate MP9 samo. Da, da. Ajde da iskoristite taj smoke i flash za site i stanite. Sad su očistili duže. Dajte smoke. Priče, vjerovatno dugo sad će. Da, da, da. Možda date smoke i da čekate. Da kad retake-u dugo. Ja ću opravam rotaciju da hvata. A da ću ja flash pa ga opet da ga pripremam. I da flash. Daj smoke. Smoke! Da li oni smoke ovo za širenje kao? Mikrofon out. Možda gledajte te, trčite sa te spona B. Ajde gubijem. Probite onda da gubijete, ako gubijete imamo rodu. Imoli. Ne izvuk koje do sad gledam. 20 sekunde. Mora probati tamo na da komitujete da bi mogu da plantam na B. Ajde. To je pao. Ispred B. Ispred B. Lak. Mikrofon aktivirati. NT. Ja bi im, brate, išao lower mid. Ba, očekivat će to. Mislim da će baš to očekati. Ja bi, brate, da fejkujemo split B, a da onda da odemo kratko. Mokujem kratko, ajde uđemo, brate, na wall. Ajde. Ajde, možeš. A, daj, flash. Znači ja flash u stvari. Al, bukvalno treba da čim damo flash, kratko trčimo. Da trčimo do kraja. Ušlo mid. Jep! Dva mid! Obojica low! Dva ovdje kod mene. Microphone muted. Microphone activated. Dobijem overtime šta. Teta brate, na onu rundu što smo prodali na 15-12. Ajde dajte smoke i igbook, jedan nek čeka dugo, probajte 3 mid da zuzimate kratko. To jest ne, 2 mid, probajte dođi sa mnom do KB. Čekat ću snajperom push B. Imaju bota, imaju bota ljudi, pazite push. Mogu i lover, pazi lover. Da. Samo drži lover, ja ti držim B. Hvala short. Smidu se zaparali. Mogu ti vam flash da mi... Nice, sad će B da puše. Duka, dođi ka B. Dao sam flash u mid. Stani tu samo. Ako mu ubije, odmah istrči raz meni. Puša mid! Xbox. Lover. Držim ti B. I mid. Bravo, držim ti B. Ajde izađemo dugo, brate, mid i vjerovatno im je B. Mogu bi dugo, istino, mogu bi dugo, da. Mogu da vratim, da, sa spona. Vidi se spona, aj, istrči nazad, istrči da te čuje. Baš za dugo su dali doveri. Možda priđe sad AWP-om. Možda sad priđe AWP-om, dođi samo ispod mene ovdje, nemoj. Vraći, imam full utility, mogu sve da basim. Dolazim ja, čekite. Pazi, možda liniju ti drži. Čekaj, pikujem liniju. U he u B dao. Nije liniju. Mogu flash preko pa da moraš. Ne. Ne, na suvu idemo da razvenimo lika samo. Ove duđe kola. Imamo li smokove? Imam ja. Ja imam flashove samo. Imam flash za site. Daj mi dublji. Ajde, daj ću. Ide flash za site. Dao sam flash, ide flash drugi za vas. Jas. Palim gunnel. Palim short. Smoke, ja. Phantom za platformu u duo. Vrlo flash ide, pošto push. Možda budeš anti-flash ako hoćeš, ja držim liniju. Ajde, ja sam. Evo i to bojica. Short leg, short leg. Obično, ja sam sa boskitom. Raširio short. Ide vam vatra dole CT.
Toka prilazi ovih. CT! Ne može raširi CT. Šorti CT. Drži ti CT. Obojica, obojica! CT! Bravo. Mikrofon je nešto. Nešto desilo sa njim, a? Dajte snajper, dajte snajper, Boski, za tebe sam. Microphone activated. Evo ti Šaki, pikuj, daću ti flash. Možeš ti kontakt B opet ako Šaki ne bolje dugo, povući će rotaciju sa B. Kako igraš protiv vama neki iz G2? Dolazim i ja B ljudi, B, zeleni. Može lover? Može. Aver, P nam ide vrat. Ušu lover, pikuj vas, sačekajte ga! Snajperom pikuje liniju po liniju, neki off angle uzmite samo. Držim ja off. Na midu. Iza kutije, brat. Dva. Odreka. Microphone muted. Hvala za manu, ženo mačko. Sniper. Uhvatio ti onaj ugao levo tu blizu da znaš uvek radi to. Daj mu flash za liniju, platformu gore i pikuj. Bio bre. Vidi, izbacim iz kamera na Windows. Jao, majko moja. Samo polako, Šaki. Smoke imaš... Nice try, nice try. Oh! Aj posni, aj posni, luz. Evo ti Luka pikuj pa mi vrati, brzo. A da nemoj, nemoj, vrati mi sniper. Ovi će uđe opet mid, reto, sad ću ga se čekati. Gledam samo da ne uđe love. Čekajte, igrite default, imaju bota, moraju da pušuju. Vozimo B, ako napadeš da ište na mid. Nice. Sniper mid blizu, ubit ću ga, čekaj. Pogođen sniper mid. Dajem flash. Sad tamo čekaj, puš dugo duka. Ja sam ušao B. Ušao ste u B? Marko, mutuj se. Već smo B, brate. Microphone activated. Nemoj da vič. Bravo. Može neko da im pomogne tunel. Idem ja. Kao su napravo tunel? Pazi. Jedan CT buš. Aj. Trčim boske. Jedan top mid. Prozor, jedan. Prozor. Prozor, pa. Vrlo zadnji CT, to daj. Nice. Microphone muted. Pravi je, brate, pravi je Amonik, brate, evo vam, pravi je. Brate. Evo ima, brate. A napore nije, nego što je brate, smo izgubili ono rundu, brate. Microphone activated. Uda sam sniper, ja za. Ja ne bi branio dugo, iskreno, pustio bi da ih trošio utility pa da ih retakeujemo. Dajme tebe. Daću vam boost kratko. Dajte boost kratko, stvari meni remi. Da bi da buzalo ove. Baš dugo. Baš dugo. AWP dođe liniju. Baš dugo prišao. Dajem ja jedan. Palim kola. Gledaš mid, gledaš. Da. Dane mi vatru, dva mid. Prema, bolje ti kratko, ti nam pleda. U, dugo ušao CT! A, to je. Moram držiti CT. Držim dugo. Evo ga top mid. Držim dugo. A, brate, miloj. Evo ti player za dugo da overiš odmah. Evo. Mog da speed back. Nema ništa. Jednako ovom smoke kodom. Idu ušao lik. Čuvaj. Microphone muted. Jedi šopet 16 sata, bukvam.
Microphone activated. Imam CT kratko. Imam flash za dugo ako ti šire. Ima jedan samo dugo. Kaži ko će flash. Paci. Ide. A neću, ne može me ubije. Ja priklonu še. Sve što treba ljudi da ne srljamo, brad. Povano, znači bez pusheva, čekiti igrate, nek pravi oni greške, moraju igrati brzo. Daj buske boost. Dao sam smoke mid. Daj boost vremena opet lover da gubijem odmah sad. A evo vas, skočim brate, pola sata. Daću ti flash, pa se vatre moje. Možeš idu uzmeš, brate. Aj, baci. Ide. A, jedan. Zuci, daj vatru, daj vatru. Daj flash dugo, da uvijedi. Dali su, čekaj, odišao. Neki, ne još, ani bre. A njemu si dao, imaš još meni flash da daš. Da. Daj. Na liniju, odišao. Ja midi, zašao? Fisto. Dva mid, šire, treba prozor idu. Daj mi boost, daj mi boost. Nice. Bomba mid, evo ti sniper. Idem okolo. Sam si Rema, drži tu off angle. Jan u B. Uzet ću ti alover za sekund. CTO mi prešao lik. Držim ti ja, lover. Pa, lover. Idem okolo u toga. Ajmo što brate. Gdje je bomba? Sačati je lover, sačati je lover. Sačati je lover, čuo si. Da, dobro. Mikrofon muted. Bravo. Znao sam da će ti da prozor burazir, ali jebi ga. Bravo. 130 svaki čas sva raketa poleti. Moram mi brati stvarno raketa da poleti. 25.500 samo. Da, sam krala, ja. Ovo mu ja da dam jednu drop. Ma jo, aj, možemo da zimo dugo, da. Hoćeš četiti? Ne, nema potrebe mi u botu. Dajem ja smo. I Duka, ne igraj sam mid kad imamo višak, igraj iz B. I brani zajedno sa šalicom. Dajem ja, pa šalim. Dao sam ja. Evo sam. Budao sam kratko odmah. Dajem smoke. Dali smoke Xbox. Nisam čuo ništa short. Mat, ispred drugog. Top mid. Da kasnalo dugo možda radi. Više je top mid. Ima short. Ima short. Dva prišle. Držim kratko. Mislim da su dvojice prišle short. Samo jedan, ja mislim da je top mid. Jedan short samo. Baca smoke, prilazni. Vatru za... Dva. Pao CT. Pao. Midija. Dva mid. Pao jedan. Da. Ušao dugo. Uši dugo bre, šta radiš bre? Ušao B1. Pana B. Može mi držiš vrata? Držim vrata. I to bojici iz tunela, držim ovde push. Moram brže jebi ga. Nemam flash da vam dam za platform u jebik. Čekaj, dolazi mi, imam flash! Dođi bre! Ja
sad, brat, gdje nešto ga završimo. Nek stoji na.